Ćao svima! Danas ću vam pokazati kako da napravite ovu kožnu narukvicu, a ukoliko ste gledali moj prethodni tutorial kada sam pravila futrolu za slušalice, ove dve stvari se prave na potpuno isti način, samo su krojevi drugačiji, odnosno isti, ali je ovaj kroj za narukvicu mnogo veći. Kroj koji vidite na ekranu možete naći preko linka koji se nalazi u opisu ovog video snimka, dakle link za PDF dokument, to vam je kroj za ovu narukvicu. Ovaj kroj je napravljen za obim mog ručnog zgloba, dakle nije za vaš, zato obratite pažnju sada kada vam budem objašnjavala kako ćete vi napraviti za svoju. Ovo što vi vidite između mojih ruku, dakle ova površina je u stvari površina koja treba da odgovara obimu vašeg zgloba. Obim mog ručnog zgloba je 13,5 cm, što je vrlo malo, tako da pretpostavljam da ćete vi produžavati ovaj kroj. To ćete uraditi tako što ćete odseći ovaj oblik strele i, na primjer, ukoliko je obim vašeg ručnog zgloba 16 cm, vi ćete dodati parče papira koje je dužine 2,5 cm, a širine 5 cm kao i sama narukvica. I samim tim, znači na ovih 13,5 cm dodat ćete ostatak do vaše dužine, odnosno do obima ručnog zgloba. I dodat ćete na kraju ovu strelu, to ćete dodati naravno uz pomoć selotejp trake. I tako ćete dobiti vaš personalizovani kroj za narukvicu. Pošto ste već napravili kroj za ovu narukvicu, treba će vam parče kože, onoliko koliko je potrebno da se ovaj kroj lepo smesti na parče kože da možete da ga preslikate na njega. Parče kože je debljine 2 mm, dakle ta koža može biti ona malo tvrđa, kvalitetnija, jer u tom slučaju će narukvica biti i bolja. I na kroju obratite pažnju na ovu crticu ovde koju morate secnuti pre preslikavanja i kasnije preslikati na kroj, jako je bitno. Još će vam biti potreban skalpel, makaze, lenjir, hemijska olovka i drvena daska koju svi imate kod kuće. U suštini za ovaj projekat su potrebni samo parče kože i skalpel, a sve ovo ostalo je čisto da nam pomogne u pravljenju ove narukvice. Sada uzmite hemijsku, kroj i parče kože, prekopirajte kroj na parče kože i nemojte zaboraviti onu crticu koju sam rekla da secnete i nju takođe iskopirajte na kožu, pošto je ona bitna pri zatvaranju narukvice kada je budete nosili. Sada vam trebaju ona drvena daska, skalpel, lenjir i makaze ako vam zatrebaju za neki slučaj. Lenjir koristim da bi što preciznije izrezala ovaj oblik na koži, a vidjet ćete u nastavku snimka o čemu pričam. I, dragi moji gledalci, narukvica je gotova. Mislim da vam zaista za ovaj projekat nije potrebno više od 5 minuta rada. Sada ću vam pokazati kako ćete zatvarati i kako ćete koristiti na vašoj ruci. Isto tako mogu da vam kažem da vi ove oblike strele koje vidite možete promeniti kako god vi želite. Možete napraviti potpuno drugi oblik. Ja ću moju ostaviti ovako da bude sa strelama pošto mi se ovako sviđa, a na vama ostaje kako ćete vi svoju da isfazonirate. I ukoliko vam se svidao moj tutorial, zapratite kanal, ostavite komentar, lajkujte, a ukoliko vam se nije svideo, samo promenite kanal. Ćao!